Kako on se zove to što držite? Ovo je brdo. Uh-huh. A ovo je razboj. To se zove razboj. Ja sad ću da... A kad idete na te etno sajmove, jel radite nekad neku obuku, da kažem, da učite? Neće niko. Hoću ja da uradim obuku, ja već 20 i nekoliko godina kako radim, ali nema zainteresovanih uopšte, niti neko hoće da to radi. Kažem vi, to je prljavi posao, materijal nema, da može taj materijal da se posadi u njivu, u baštu, ne ide, onda bi možda bilo to. Možda bi bilo interesovanje, a ovako, pošto nema, neće omladina, neće to da radi. Ja kažem, imam dve ćerke, imam tri unuke, sve su to velike. Znaju oni da rade, ali ne verujem da će nešto. Ešto, imam jednu praunučicu i jednu unuku, one su sad na more, nisu tu, one imaju po 10 godine. E, njih interesuje. One hoće, jer kad su bile male, one dođu kod mene, ja nemam igračke da im dam. Nego da i cvetovi, one da prave, one da pune i kebane. Još sad su me terali, ja sam ove torbice, što ja kažem, što sam ja to smislila i šta, radila. A one mi kažu, bako, poradi za nas poneku. Evo, ja imam i od njih da vam pokažem kako su male, kako su lepe. Znači, one imaju ideju. I ja se nadam da će one moje naslednice da budu. Zato ja kažem da sam ove torbe od materijala uzela da uradim, da bi bar nešto ostalo. Jer od materijala drugačije da hoće da se uradi za nešto. A koliko ide u osnovu? U osnovu? U osnovu, koliko imate tih? Pa imam ja ovako 8 ovih pruta, što ja kažem 8 pruta ili osnovu. Znači, ranije su koristili za osnovu isto? Isto, od istog materijala, od ševara. Ali to je mnogo teško da se uvija, da se to što radi. Ranije nije bio ni ovaj kanap da se to kupi. Ovo je ipak malo lakše. Prodavali asure? Po pijac. To je pre bilo po pijac. Ili su bili vašarci, znaš, ovaj narod što ide da prodaje po vašaru. Onda nakupci, što bi se reklo, oni prodaju, dođu kući, uzmu, pa onda nose od mesta do mesta, gde je vašar, gde je sa... oni su tako to prodavali. I na pijac. I koliko vam treba vremena za jedan ceger? Pa znaš kako, ne, ovdje kad osnove, ja imam 4 cegera. Aha. Ja, znači, ti 4 cegera za jedan dan mogu da uradim, samo da izatkam. Dok se oni posle mora sklope, da se povežu, da se očiste, pa tek da se ukrase, pa da se ušije unutra, da se oblože. E sad, ja nisam merila vreme, pravo da vam kažem, jer znaš kako, kad imam vreme, ja osnovem i uradim to i povežem. Pa onda ostavim, pa kad drugi dan imam vreme nešto, ili pak ja sam u selu, imam i baštu, i kući, i evo i vinograde, nešto, ipak imaš obaveze. Ali to posle spremim, onda posle sednem, pa onda napravim cvetovi, pa ukrašavam kako mi je zgodno, kako volim, kako šta. I tako da nisam nikad
Tu je dala koliko? Evo još jednu. Tam kruću. To će bude dovoljno. Evo je ta biljka. Evo, to je ta biljka ševar. Ona, evo, vidite kako ima prutić. Evo, tako se. Sve tako to mora da razdvojim, eto to, e, sad ću da radim. E, sad ću ja da idem da pokvasim. Evo, ja sam pokvasila, znači sad mogu da počnem da radim. To trebalo da se zategne više, ali... Znači, jednom idemo s jedne strane, s leve, drugi put idemo sa desne strane. I onda na kraju tako... Evo ovako, na kraju. Nego dobro, ja nisam zategla mnogo, to se više zategne. Sad, pošto žurimo da se vidi, poslije da se vidi kako račem. Evo. Jel to mora tako da se uradi? Da bi došla ova ivica. Evo, da bi došla ta ivica. Kako je to brzo radite? Ovo da je više zategnuto još, to brže ide nego... Nisam Kajle donela od njega i nije lepo zategnuto, ali dobro, može da se vidi. A jel postoje razne vrste ševara? Pa ima dve vrste ševara. Ima onaj ševar što ide maca na njega, crno ono, on
klasa, kako bi rekli, od njega ne može da se koristi. Ima jedan tanak, on se zove muški i ženski. Mekuš se zove, ovaj što je mekan, što ja radim, on je mekuš i tvrdunac, ševar. Od tog tvrdunca samo se rade ove asure. A od tog mekuša onda radim ja ove sve druge stvari. E, ima te vrste ševara. On je lakši, mislim, je mekani, mekši, mekani, može bolje da se savija. Me, da, bolje se savija i sve to. Dobro, i ovo bi se lepo savijalo da sam zategla i da je to, ovo, ja kad ću da radim, ja potopim uveče, da to mekne. Uh-huh. Ovo vidite, još šuško, vidiš to kako yes. nije. I onda za to, nego samo malo da pokažemo kako je šta da bone. Da tako se to radi. A jel vam pomaže neko sad kad idete da sečete ševar? Ja i muž, niko drugi, deca, ja imam dve ćerke, kažem, one su udate, one nijesu to. Onda ja i on to idemo, nasečemo, da bi imali, eto, da idem po manifestaciji, da još neku godinu živi. Eto, to je toliko, niko drugi, ko će, neće niko, i da platim nekome, hoću da idemo, kad nađem da ima, neće niko, treba gazi u vodu. Pa to je prljavo, pa to nekako i neće, taj zanat niko da radi. Ništa. Sad će da te zategnemo bolje. A to se tako jednom rukom? Jednom rukom, levom i desnom. Ne može samo se jednom. Ja vidim, kad idem na levo. A dobro. Neće sve da se vidi, kad idem na levo ide levo. Znači obe ruke mora da znaju da rade. To, a ovo sad sa ovo drugo. To je to. I eto. E sad, vidite, ševar. Gore su perja, a dole ovo. I vidite kako dođe po nijansu. Staza. Mm-hmm. Znači, po nijansu dođe. Po parčići kako uzem. Vidiš, ima zelenkasto, pa žuto, pa zelenkasto, pa zatvoren. I onda ja sam, kažem ti, moje asure radili, a ja ajde nešto drugačije da, ono, ipak više korisnije, više se uzima za stazu, za predsoblje, nišu, kupatilo, ne ide isto, sve se to lepo uzima, eto to. Ja sam odustala od asure, onda ajde staze da radim. Asure budu šire, jel da? Asure šire, asure se rade, zavis imaš od 1,20 m sa 2 metra i 1,60 m sa 2 metra isto. Imam i asuru veliku da vi pokažem. A kažete mi, cegeri, oni prave se samo od... Istočna? Jel iste, mislim... Htela sam da vas pitam, zato što sam negde čula da se samo od onog srca. Od srca samo se prave. Od srca se prave. E sad, ako hoćeš nijanse da ti bude šaren, da bude ono neizmenično, da bi mogla gospođa da obuče nešto više i da obuje da nešto, onda stavljamo i drugo, prošaramo, ano, kao što se isto i vidi.